Željko, ja sam u prenosu uzviknuo mali veliki mister gol Željko Dimitrov. Željko, hvala ti za ovaj gol. Hvala i vama, pre svega hvala šefu i stručnom štabu što su mi dali šansu da pokažem šta mogu. Naravno, ovo je tek početak i ja verujem da kako vreme odmiče biće sve bolje. Igrali smo za pravdu, pravda je namirena, vidjet ćemo kako će biti do kraja, ali ovde oni onom silom kojom su delovali tokom prvenstva nisu mogli. Pa jednostavno, ne znam da li su pokušavali uopšte, ali i da jesu nije im uspelo. Došli su ovde da se nadigravaju, bili smo daleko bolji rival. Rezultat je bio samo 1-0, po meni je trebalo da bude više, međutim i ovo je sasvim uredno. Je bio penal on? Ja mislim da jeste, on je udario moju nogu, ja sam pao, nisam mogao da ostanem. Jednostavno mislim da je bio penal. Željko, sutra ćeš predvoditi podmladak u Negotinu. Još jedna pobjeda da se plasiraju tvoji mlađi drugari u kvalitetnu ligu. Nadam se da ćeš biti spreman za ovu utakmicu, makar koliko. Pa ja se nadam da će biti sve u redu, da ću biti maksimalno spreman. I da ćemo tamo da pobedimo, da osvojimo to prvo mjesto i sljedeće godine čekamo Zvezdu i Partizan. Željko, bit ćeš veliki mister gol. Čestitam. Hvala.